we get a pop when the beat goes. I dobar dan, dobrodošli u naš novi video. Ja sam Nina. Ja sam Nikola. I u ovom videu ćemo vam pokazati šta imamo od slajmove ljigavca. Prvo ćemo ovo. To je ljigavac. To je ljigavac, evo da vidite. I mi imamo samo jednog ljigavca. Imamo još 4 slajma. Je. A baš je ljigav. Logično. Žut. Evo uzmi. I žut. Eto. Ljigav je žuti. Ko će prvi? Za slajmove? Pa ne znam. Ajde ti. I evo, prvo ću da vam pokažem ovaj slajm u jajetu. On je žut. On se malo lepi jer je nov. Nije još umešan, ali ne toliko. I da vam pokažem samo da vidite. On je ovako jaje. U njemu ima dinosaurus. Ima malo šljokice. Da, i malo je šljokica. Drži. Evo, pogledajte. I dugačak je baš. I rastegljiv. Imamo još jednog takvog, ali sad ćete da vidite, on je malo nastradao. Sad ću ja da pokažem onog drugog. Ajde. Onda imamo ovog, to je isti takav, Bio je baš iste boje i sve isto. ali je sad skoro crn. I on ima isto ovakvog, nema istog, ali ima isto Dinosaurusa. S tim što ovaj dinosaurus raste u vodi, a ono je igračkica. Da. Ovaj raste u vodi, kao ove loptice, mi imamo tu loptice koje raste u vodi. Imamo i dalje životinje. Da, dinosaurus Evo ima ovo je u ziku. tog. On već stoji tu. Aj sad ti opet. Daj mi ga malo, da ti pokažeš što je drugo. Sad ima ovog, Da mi skine ovo. malo razlikaste boje kao panda je. I sad ćemo da ga otvorimo. Ćeš ja? Da. Smagator. Vidite kako je lijep. I ravan. Ravan. I on se uopšte ne lepi. I kad je bio nov nije se lepio, ni sad se ne lepi. Znači, mnogo je sladak ovako na pandičika. Da vidite koliko može da se razvuče. Samo što Niđa bolje to zna da razvlači od mene. Dobro. Da je vidi oni. Tak. Meni se cepa, tebi Sad se se- ne cepa, kako to? Hvala lepo. Sad da vidite. Imam ja istog takvog, samo što je plavi. A moje rozikast, ljubičasta Čekaj da rozikast. ne pomešam rozi pa ti roze. To je ljubičasta rozi. I mnogo lepo puckaju kad se ovako raširi. Kad se onda brzo Da skupi. ja dobro onda otvorim. Daj. Čekaj, poslije ću da ga zatvorim. Uoj, vidite balonče. Ne znam da ga uzeo. Ovaj uopšte ne smrdi. Ovo miriše Da, miriše. na sudomil. Možda je napravljeno od sudomila. Baš lepo miriše. Da. Dođi njega da otvorim. Mirišem to. Moj. Tvoj ne miriše na isto kao moj. Da, ali mirišu isto na sudomil, ali ne mirišu na isti Vidite, sudomil. mnogo lepo. On nema baš ljokicu u sebi, ali ima tako neku boju kao da je šljokičava. A ovaj moj ima malo šljokice. Da baš u njemu ima šljokicu. Da, malo. Dođi da je ovog malo razvučemo. Ajde. Mogu ću da ostavim. Evo, čekaj sad otvorim ja. Je! Samo polako ovako da ga vidim. On se razvlači, prvo je malo plav, pa onda je mnogo providan.
Temi ga. I slušajte sad. A neće ovaj. Uzmi tvog. Ovaj moj isto nije toliko mešan. Znači će da bude ovako kao i njen. Malo sam ga pomiješala. Uplavila si ga malo. Evo ga, izvolite. Čekaj. Aha, daj. Ima bre sve ovo. Ne treba mi. Hajde, razlači ga. Čekaj da ti ne stavim ovo. Digni ga. Pukao je. Vraci ga. Sad će da pukne. Ali A pa već je ispuckao. Da. Trebam da ga vide oni oko da ga nakrivim. Ajde, razvuči ga. Dođi. Ušte tvoj pucka. Inače ja mnogo volim slajmove. Odnosno mi mnogo volimo vidite slajmove. koliki je. Sam Ja, priđi ne, kameru. ne. I vidite kako on pucka. Ne, to se lako radi. Kako ga tako? Evo, znam i ja, gledajte sad. Nije što. A, kako puca. Meni neće ni moj tvoj tako jak. Tek treba Daj da ga stvorim. Ovo još bolje puca od mog skoro malo. Odnosno malo. Što si zatvorio kad nema slajm? Ajde da vidim medu. Misliš tigra? Da ti. Da ja ga je. Eto ga. Pucma i on. Ti? Imaš još malo. Sedi. Sad ćemo da otvorimo sve slajmove i ligavce. Glas. Evo ovaj. Ajde da otvorimo sve. Čekajte. Vraćamo se kad ih otvorimo. Evo, vratili smo se da ih vidite. Ovo je ljigavac. Da, ovo u sredini je ljigavac. Meda panda ljubičasti. Ovaj tigrić je plavi. Ovaj dinosaurus je bio isto žut, sad je crn. I ovaj zeleni dinosaurus je žut. Da ih vidite još jednom. Evo ja se spremim. Ovdje imamo krasnu spratu, on je veoma visok. I imamo jedan plato. Daj sad ću ja pustim slajmu da vidite koliko je dugačak. Ovaj moj ljubičasti ćemo da pustimo. Ne vidite kako polako ide. Sad ću je preokrenuti. Malo ga i stavi tu dole. Da ne bude mnogo težak. I ovdje će sada pada. Sad ćete da vidite koliko je dugačak. Vidite, baš dosta za rasteža. Mislim da ću pokrenuti. Ne. I kako se lepo doma gleda. Ne. Zašto? Čik. Sad ćete da vidite. Evo, puštam ga. Čekaj, možda... Pusti. Vidite kako je tanko. Možda se i ne vidi na kameru baš. Pokaži, sad uzmi kameru. Da im pokažemo. Da vidite koliki je on. U strani. Vidite kako se je napravilo. Koliko je dugačak tu pa tu. Ali mogo je još da onda bude dugačak, jer je ovdje debelo. Mogo je još ovako da se razvuče. Sad ćemo još jedan put da ga pustimo. Ajde. Sad će se odnosno popela sam se u njegov krevet. Sad će Nina da ga pusti. Da, malo ću prvo da ga stavim. Podigni se ti još. Skroz. I možda da sakne ovdje lagano plafon. Da. Podigni se skroz da bar. Tako. Sad ga pusti. Pusti ga.
na kameru, ali od plafona. Hoću ja da vam pokažem. Niđo! Pogledajte to. Od plafona. Gore, znači, to je... Još ima blago, se vidi. Sad se ovdje malo pomijeti. Da je ovo Još koliko ima sad ovdje? Pokaži dole koliko sve date. Jesam. I evo da vidite. Podigni ga još skroz ruka, tako. Samo da mu ne takaš plafon. Slajmom dobro spustimo na ruku. Tako, evo vidite tu visinu. Nije nisko uopšte. Dosta je visoko. Evo on još pada. Gledajte vi koliko je on dugačak. Vidite. Evo ga još pada. Još malko, još malko. Pusti ga. Zaletio mi se za prst sad. Evo ja ću to skroz, vidi da sam podigla. Sad se skoro i ne vidi. Da pustim sad. Pusti ga. Znači ovdje mogu još malo. Zato što je imalo malo debelo. Znači, mnogo je dugačak. I evo ja sam sad sišla. Žuto. Još sam da vidite ovo pakovanje. To je od jednog slajma koji mi je Niđa doneo. I sad on je bio u toj kutiji. Da, bio je puna kutija sa njim. Puna kutija dolde i on se istrošio. Pošto oni kad se meso, oni se nekako smanje i pa se Da, i stvrnu. on nam je sad dole. Da. Dole negde. Evo ovako ta izgleda Kao kutija, konzerva? kao neki sok. Da. I ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte ga, komentarišite ga, šerujte ga Subscribe-ujte se na naš kanal. i kliknite na zvonce pored tog dugmeta za subscribe kako bi vam stiglo obaveštenje za novi video. Ćao! Ćao!